I da ljudi, pre početka videa želim da vam čestitam novu godinu, znači bili ste puno ljudi vas na live-u, znači sreća vam nova godina, želim vam sve najbolje i mi idemo u video. I pustimo video, rošamo video, zaštiti sa. I danas igramo Skribelio, tako da starte Lazare, da igramo... Da ljudi, čestitam sam novu godinu, a i čestite i novu godinu. Srećna nova godina! Alo, smanj, morate da ljudi, smanja sam ga. Alo, aj sad bolje. Brate. Dobro, ajde. Ovo ne znam da li ćeš pogoditi. Uglavnom, tu ima kao put, znaš ti, znači, tu ima put. Navrh, brda, Vrba, mrda. Brd, pa šta ti? Put. Znam da ovo nikad nećeš pogoditi. I kao ovdje, znači ti znaš ovdje kao neki lik prolazi. Čekaj da stavim i nebo da bude lakši crtež. Ne bude kao, što nisi popunio. I sada kao on ima tu facu, kao njegovu facu. Ja sam majmunčina. Dobro, ajde, nema veze. Ovako, onda kao imaš ovo. I kao, on je pao, čekaj, nisam ti još nacrtao to. Ti ne znaš da crtam, daj neki hit. Ok, idemo iz početka zato što sam ja najveći noob na ovoj planeti koju poznajem. Staviš... Sve glupo, majke mi. Ok, stavimo ovo. I kontaž staviš, naprimjer, neki kao put. Da to bude lepo, da bude lep crtež. Ovako. Pa nije put, vidjet ćeš. Kaza. Pa staviš kao, evo ovo je kao neki lik. WTF kako sam ga nacrtao. I onda kao on je pao, ne znam kako da ti kažem, bukvalno lik je pao kao. Pad. Malo je glupo počelo, ali nema veze, ajde da vidimo. Laser Lucky is crossing a word. Nisam ti ovo ne, dobro, nisam ti. Joj, izabrao sam, ajde nacrtat ću ti. Zagledaš na Google ako znaš da nacrtaš ovu stvar. Da, smijemo ljudi da gledamo na Google, znači ovo je jedna, neću vidjeti. A kako se crta to? Pa pogledaj na Google, šta je to? Ne može to. Google mi uopšte ne pomaže. Ovo ti je jedan med. Nosio. Opa, znači ili to. Ovo je neki zec. On je pliš. Pliš. WTF? Ne znam baš. Ovo je, znači, neka igračka. Zeka, peka, nemam pojma. Nije ga. Šta je ovo? Plišana igračka. Nemam pojma. Ja ne znam šta je ljudi ovo. Brate, ja ne znam što si ti nacrtao. Aj bar mi reci prvo slovo. Na prvo slovo ćeš da pogodiš. Ajde reci mi, bude sam bi tebi rekao, evo iskreno. G. F? Šans. A ne, ako ti kažem pogodit ćeš. Znači da mi možeš si igramo, brate. Zadnje slovo je Reci mi. Zadnje slovo je A. Kakana. Kana. What up?
Ili kažem u ovoj epizodi 5 rundi i u sljedećoj epizodi 5 rundi. Znači, to bude 10. Znači, sve će isto od toga. Hoće ti kažem... Znači, ljudi, ovo napravim. Igračka. Nešto sam ti rekla, znači rekla sam to je neka igračka. Ja ne mogu da verujem. Igračka. Ovo ne pobeda, ako ovo ne pogodiš ti si glupan najveći. Pa i YouTube, YouTube. Da mi ovo liši na YouTube, si ti normalan. Dobro, recimo da ovako nešto ima. Ovo je tebi spaget. Kako si mi... Ljudi. Wow, onako wow. Evo moja bunda, onako. Bata Živojinović. Ovo je jedan grad. Evo načetaću njegov logo, znači... Ne smiješ da gledaš gradove njihovog logo, znači sve to samo ja mogu. Španija. Španija. Amerika. Nije Španija, pa neće bude Španija s tim normalno. Pa znam, zato što ne znam šta da kažem, bukvalno. Debelo i ovdje ovo. Neću reći moje, ne možeš ti. Svakog časa to da reći. Tako. Sad ću da dođem. Sad će ljudi, znači, pitat će 100% roditelje koji ovo mogu i to. I pogodit će, kad vam kažem. Znači, ja ne mogu to dodam. Znači, ljudi, crtam sad ono zadnje, vi možete naravno da vidite, njemu ne dajem da vidim. Jo, ljudi znali da će dode kod roditelja, pitat će, ko je ovo, koji je ovo grad? Znači, ovo je, znači, preteško. Ja mu crtam što lakše, ne može. Eto. Nemam pojma šta je ovo. Ovo je Irska, znači ne znam. Ja ne znam šta je ovo. Znači, ne možeš ovo da pogoditi. Nemoj da pitaš. Znači, evo. Znači... Ja mislim da znam. Ne. Nije. Ne smiješ da pitaš o roditelju. Bugarska je država. Pa ja mi u pitanju. Znači, ja sam ti nacrtao kako je bilo na Google. Ima i to plavo. I to plavo ima. Kako, ja znam. Prosto je, kako da ne pogodim. Pogodiš, znači... Dobro. igramo još Čekaj. Ovdje ima jedan brat, znači on ti tu stani random lik, sasvim random lik. Kontaš? I sad on ima kao nogi, znaš, onako... Bilo kako. Evo njegovo telo, kako izgleda, on je Sunđer Bob kao... Trebaš da ga nacrtaš, na primjer ovako, pa ovako, ovo njegove ruke. I pazi, sada, šta on radi? Znači on se sad, kao, zamisli da se on okrenuo. Šta to znači?
On se sad okrenuo. Naprimjer, on je okrenuo glavu na drugu stranu. Kretana glavu. Oh my god. Ne znam, znači ovo ako pogodiš svaka ti čast. Mislim kao... Znači ti se okreneš, naprimjer ti se okreneš. Okrenem se. A radi sve što može da počneš se okretati. A mi reci prosno. Pa, prva riječ je okretati, a druga počinje na S. Šta ćeš vama pogoditi? Na S. Okretati. A kada neću igrati? Pa dobro, ovo je predzadnja. Dobro. Znači ja imam 425 plana dok Lazar ima 950. Tako da ovo se loše proći. Ovo je nemoguće. Prvo slovo je S. S. Tako i meni bing. What the fuck? Inače ja sam Cikl, šta je ovo? ovo je jedan instrument. On je žuta. Jao! Teško da se crta. Nemam pojma šta je ovo. Kako nemaš pojma, buraz? Ovo ti je jedan instrument. Evo, buraz, ovo je preteško za to. Da, Saksom. Koja je sad znao sam. Znači, još jedna runda i završavamo epizod. Znači... Znamo reći da ti dam hintove, da što ćeš odmah pogoditi. Znam. Piramida. Jako je teško da se crta to. Nekad znaju da te nerviraju, znaš ono kad ti padne nešto pa se oni skupe. Pa njihovo mjesto, kako se zove? Lice! Znaš ono, naprimjer kad ti padne smoki, naprimjer, i šta dođe da uzme to? Šta dođe? Što je normalan? Šta dođe i pojede to što ti je palo? Mravi, miševi. I kako se zove njihovo mjesto da žive mravi? Mravinjak. To je to. Znači ljudi, ovdje ćemo završimo klip, znači i ne da javim, tako da